Veliki pozdrav svima. Da ne bude ovako uštogljeno, ja sam Marija Debeljaković-Stefanović, dobitnica prošlogodišnje nagrade na festivalu Milivojev štap i šešir. Evo, ja ću vam pokazati, nagrada mi je na zidu, ja je svakog dana gledam dok pijem kafu. Zaista divan osjećaj. Festival koji ima na težini divna publika, divan žiri. I meni je bila velika čast što sam dobila ovu nagradu, što sam je donela u moj grad, u moje pozorište. Žao mi je što je sada trenutno ovakva situacija, pa eto, sve je stalo. Ali eto, ja se nadam da krene da se radi, radit ćemo i neke bolje predstave. Pa eto, Bog da zdravlja, vidimo se, sve najbolje ljudi i čuvajte se.